Planski i organizovano, uz akcenat na preventivnim pregledima i u ovoj godini nastavljene akcije Šabačkog doma zdravlja. Posvećene promociji prevencije i približavanja naših usluga većem broju naših sugrađana. Iz tog razloga smo danas ovde u Gomeksu ponovo organizovali akciju merenja krvnog pritiska i merenja šećera u krvi i istovremeno se vrši zakazivanje za skrining na karcinom dojke kod žena. Što se tiče tih akcija, odziv je uvek veliki i uvek je dobar i mi postižemo izuzetno dobre rezultate u toku tih akcija po pitanju otkrivanja novih slučajeva, po pitanju otkrivanja sumnjivih slučajeva koje uključujemo u kasniju dalju i dodatnu dijagnostiku u našim službama doma zdravlja. Bez gužve i sa osmehom, mnogi sugrađani svesni su značaja kontrolisanja osnovnih parametara zdravlja. Znači nam puno. Dođeš, poslušaj šta ti treba za ručak, doručak i kupiš i usto se pregledaš. Ne čekaš na red, na gužve, one ne, ništa. Ovako, gde god odeš, gužva, je. Bez obzira što su lekari svaka čast i fini, imam svog izabranog s kojim sam zaista prezadovoljna. I sa internistom i sa lekarom opšte prakse, ali ovo je opet redovna kontrola i baš im hvala. Ja kontrolišem šećer oko češće, pošto mi sad oko 6 nekad malo pređe i onda ovo mi dobro dođe, tako da prekontrolišem šećer. Inače, izbjegavam te slatkiše pa da vidim da li to reaguje dobro. Vrlo lepa akcija. Došla sam u trgovinu i što da ne da vidim. Debela sam, nemam vremena nego doktora i onda da proverim. Za 2 sata 55 sugrađana uzelo je učešće u akciji. Njih 25 imalo je povišen šećer, a 16 povišen krvni pritisak. 6 žena zakazalo je skrining za mamografiju.